u ovom slučaju je naravno Russell znao da neće biti ništa ako ga on ne pusti i Mali je otišao vani. Ima onaj rano ferija, tako da... Je. Da, jasno. Mislim, ja nisam tog mišljenja. Ja mislim da je to se desilo malo prije, ajde. Ali to je bilo već, znači praktički Russell je imao apex, je bio skroz njegov. Znači stvarno, doslovno bi mu se morao maknut, doslovno bi mu morao prepustiti poziciju. Tako da ja mislim u ovom slučaju da nije. Ti možeš prepustiti poziciju ako dođe frajer paralelno s tobom i ti znaš da Da, to je kad je preko osovine, sve to okej. Ali ovo je baš u apexu, je već je bio, baš je njegov bio zavoj. Po meni je Russell bio okej. Ali na sreću imali smo jedno i drugo. Tako da nastavila se trka dalje. I ono što je tad meni bilo baš bljak, je onda Wolf dođe na radio i veli nemoj se žaliti dakle budi politički korektan. To je najužasnija stvar koju možeš reći, pogotovo klincu. A skače za Kimija, Toto ima dugme si je približio, najbliže da mu bude. Da, naravno, ali šta imaš, pa ne možeš ti, mislim, pusti ga, brate, nek se ispuši.